Staro fudbalsko rivalstvo između Savine i mene se nastavlja. Da li će Savin svojim šutevima gađati oblake? I da li ću ja svoje dugogodišnje iskustvo iz igraonice uspeti da prenesem na veliki fudbalski pikado? E, saznaćemo u današnjem videu. A kad ste već tu, ne čekajte kraj ovog videa, već odmah idite na link u deskripciji. Jer napravio sam novi kanal gde ćete moći da vidite mnogo ovakvog fudbalskog sadržaja u budućnosti. Budite među prvima koji će podržati ovu priču i ostavite subscribe. A sada vreme je za prvi izazov. Da jedan drugom dajemo loptu u prostor. I imamo samo jedan dodir da postignemo gol. Sunce obasjelo, spremno je za tvoj gol. Sunce me probudilo, opa! A u glavi ludilo. Obi, odbrani mi za malo. Ajde, daj mi, mora gol da mu se da. Spreman sam. Ajmo, dečko, evo je tačno, vidi, po sredini jaka. Dobra asistencija, pola gola. Ajde, daj da dam jedan gol. Gle, kakva je, bre. Kakva mačka odlika te, bre. Došu se najče, stvarno. Lik leti, brate, znaš kad vrati. Puno mu drugi ugao mi onog naš kao mjau. Gledaj sad, samo mi daj. Da ti ga gurnem. Ne. Ajde. Ajmo, ide dečko. Bum. Uf. Namešta. Su. Če da mučem stomak. Totalno drugačiji. Ajde, može. Evo, vidi. Ajmo. Ako mi sad obrne... Je li moguće, da? A zašto sluškam sad? Pazi, još jedna parada i još 100 dinara na ono što sam ti dao da primiš gol. Evo ga! Ajmo! Bravo, doktore, jedan! Ide na levu ili šta? Nemoj, brate, mislim, gde god hoćeš, ali... Sami reći, vas dvojica, ovo je kao neka fora, šta, kao... Brate, bacit ću se, šutim gde god hoćeš, brate! Znaš da sam se ja iznenadio, rekao, ovo, mnogo loš šut. Rekao, brani 100%. Fore, što ti si očekivao će onda pogodi loptu. Nije, dečko je toliko brz da je mnogo brže otišao na mesto gde lopta trebalo da ide. I onda je prošao to mesto. Ajmo, može. Evo, vidi je, gledaj kako je. Sad si se iznervirao, brate. Pazi, bila je mnogo visoka i loša. Katastrofa. Može, jo. Ajde, spreman se. Ide. Ništa. Bila je blizu stative. Može, ajmo, sad se spreman. Ja se moram čuna kao jedan. Daj, daj ti bacim opet lepo. Može, evo je. Previše si brzo promenio pravac. Može. Ajmo, opa. Ajmo, lagana. Laga, jaoj bre, dao sam sve promašio danas, brad. Navikao sam jedan s tobom i sad se opustio, znaš. Nije da smo nekad igrali za... Evo je. Ali sam ti rekao? On mene čita zapravo. Da. A mene ne možeš da pročitaš zato što su noge ovako. Da, tebe Jane, a mene čita. Ko je gledao od ovih mlađih generacija film zvani Tarzan? Dok se samim priprema za sledeći izazov. Kakav bre izazov, dečko, ovo je za svetsko prvenstvo, bre. Gledaj ovo. Ja moram da se zahvalim Top Elevenu koji je sponsor današnjeg videa. Za vas koji ne znate, Top Eleven je igrica fudbalskog menadžmenta gde si zapravo ti zadužen za svaki aspekt svog kluba. Od dovođenja igrača, taktike, pa sve do izgradnje stadiona. Upravo je izašao Penalty Clash, nova privremena opcija kod koje ti biraš gde ćeš da šutiraš penal kao igrač. Kao i kako ćeš da sačuvaš svoju mrežu kao golman. A sada možeš da predstavljaš i svoju zemlju. I pomogneš je da se popne na vrh svetske rangliste. Ovako je već bolje. Razna poboljšanja mogu se primetiti ove sezone, pa i ako ste već igrali igricu ranije, bacite pogled opet jer siguran sam da ćete se zaludeti. 3D mečevi koji su stigli ranije ove godine su sve bolji i bolji. I to je baš ono što volim kod ove igrice. Što imam osjećaj kao da sam pravi fudbalski menadžer koji je pored terena i gleda svoj igrač. Google Play. App Store. Huawei Store. Microsoft Store. Ili web browseri. Svuda ih ima. Podržite rad kanala i besplatno instalirajte Top Eleven preko linka u deskripciji. A sad se spremite za nastavak ovog challenge-a. Napad i odbrana su drugi deo ovog izazova. Napadač ima ukupno 7 lopti i mora svojim kretanjem da prevari odbranu i postigne što više golova. Ko govori kad? Reci ti. Može. Čekaj, to bilo kao može, ja ću da kažem, ili može kao krenite. Krenite, da. Može, jedno može. Ovo je like lajsno, znaš, ne znaš šta priča. Džo, prati ti nogi, ajmo. Ajde, četiri, može. Brani! Pa ne može... Ovo se me računa. Evo ga, čekaj! Čekaj, tu sam, dečko. Može. Ozbiljivo, ovo mora dobijem, prvi si dobio. Vrlo lako. Uf.
Bravo! Opa! Ali, jedino je tako mogla da ide u golu, brate. Morat ću idem na kartu, zavadi pa vladaj. A ovo je opet priča može, ovo jedno čeka kaže može, nikoga ne sluša to. Stavio, brate, peškira na glavu, snima, vidi. Kamile kad, ne, su kamile? Ne, nojevi. Au, kamile. Opa, ja, ja morao sam na prevaru. Koliko sam dao? Šta? Moraš opet da daš. Ti još moram da vam ovdje. Si vidio zlob? Ne. Vidjet ćeš na usporenom snimku, brate. Jel ostao? Jel, a, e, evo ga. Evo mi ga zlob ovdje ostao. A odradit će me na foru, ima da šutne ovu loptu. Nije, znaš. Tebra, nema šanse da ga da. Ajmo, da vidim. Mislim, logično ti je bilo da jedinu pored gola možeš da ide. Pa da, nije imalo drugdje. Ne mogu da verujem, sad se iznervirao. Idemo! Sir na želucu dobijemo od ove igre. Ajde, ima još igara u kojima će ti izgubiti. Ovo je tek početak. U trećem izazovu Maradona nam dobacuje loptu, a mi moramo iz prve da šutnemo volej i pogodimo gol. Svaki volej koji hvata mora više da bude ovako, nego što može da bude ovako sa strane. Jer ovo je maksimum. Sami rec. Ajde, stručnjači, molim te. To znači da ovo ne dolazi u obzir. To sa strane? Da. Ja ne mogu da jašem konja zbog toga. Aaaa, zato nismo na hipodrom išli zajedno. Ne, nego nisam imao kolica da te upregnem. Ajmo. Ajmo, ajmo. Brate, probušio bi loptu da je ovo bilo. Gledam pauka. I to je to. Kako je skrenula, brate, ovako. Ajme da dam gol. Ajmo. Može. Daj mi da dam gol. A stvarno si mu bacio, brate. Nije mogu da stigne da je uklizo, brate. Nisam se bacio. Evo je, ajde vidim. Šta je sa stativama danas, brate? Šta je ovo? Ostao mi noćnog kluba. Sada svaki put kad pričam devojci stativa, brate. Može, Bradovice, dozvoli, mora da se da neki volek. I sad će mi strči kao krug pobede. Kao drži neko što prst gore. Nisam te u kruga, može. Ju, druže, druže. Znaš šta je stvar? Shvatio sam. Noga. To je broj jedan. Loš sam je šutno, nisam se namestio. Sad će da padne, pazite glavu. Ajde, spremno. Ne može, brate, ne može ništa. A otpala mu noga, ne može, brat. Ide Maradonica, može asistencija. Napu nogu ovako izlomio i onda kao... Au, ko Matijević je, prijatelju, po nogu. Ajmo, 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 dečko! Ajmo! Bum! Dobro, ovo je bila zdrava. Aaaa... Da sam bio na 30 metara pa da kao aje nešto ide. Ajmo za kraj. Šta? Šta? Mora lepo da bude, bro. Šta? Mora lepo da bude, ajde! Bravo. Dobro, znači, dobro. Znači ja moram sad da dam gol. E, vidiš, sad mora daš gol. Gle sad, ovo se ne brani. Ovo se sigurno ne brani. On se potrudio baš da stigne. Ali nije mogao. Ali nije uspela. Evo ga! Bravo! Bravo! Namještena lopta, namještena lopta. Kako je uhvatio? Meni je neprijatno sad. Ti je najgore podrobio. Ne, ne, ali možemo ovako se podrobio. Evo. I moraš si opet uradiš ovo. Moraš si opet da kreneš i kao prca. Ne, nisam, evo, ajde. To je to. Koliko neprijatno je, znaš. Mnogi se na fudbalu žale na golmana, a nisu ni svesni koliko je teško biti među stativama. Zato nas dvojica stavljamo rukavice i polako se pripremamo za... Golman challenge. Ali i vreme da vidimo ko je bolji golman. Tvoja. A vidiš kako sam krenuo ovdje, kako sam glup, brate, dalje moguće. Strašno. Uuuu, znaš koliko ovo daleko od mene bilo? Preokrećem ovo danas na 3-2. Uuu, malu mrežicu pogodio. Slušaj, lepo si se bacio. Aj, si vidio fudbalski. Samo ti lepo šutni, ja ću golmanski ono moje. Tako je, tako je! Ne! Jo! Ne! Tako je! Pa kako nisi, još sam bukvalno video na ruci. Pa bila je! Palac! Pa ja dok sam lego,
dok sam okrenuo glavu da me ne udari u glavu. Halo! Lagan sam! Halo! Lagan sam! Sam da te bude! Hajde, može! Uf! Tako je! Je moguće ovo, brate? Tako je! A kretenu, da li je moguće da sam krenuo sad levo, brate? Tako je! Duže, ne mogu da uvatim, da letim, ne mogu da uvatim ovu stranu, znaš? Samo se ogulim, nešto je bacam, viš? Ovdje ima da slučim, dok ne promaši ovu stranu, samo ti šutiram ovdje, brate. Ja ličim na golman. Duže, pao sam na kolena, da molim da se odbranim. Na kolenima sam. Tako je! Čemo stvarno bacio ovaj plasirano na ruku. Užas, užas. Brate, lik je sve pogodio. A čekaj, šta kao kraj? Hoćeš da mu kažeš da je kraj ili da nije do mene nego do njega je, brat. Posle ovih užasnih odbrana, vreme je za samo finale. Dugo smo čekali da se oprobam u ovome, a 5 metara visok pikado spreman je za naše šuteve. E, ako je neko ozbiljan u ovome, sto posjeti. Jer i može. Imamo matematičara, ovdje nemamo, morat ćemo da pamtimo 19. Obično. Nije tri put? Obično, da vidiš, sad nije tri put. Jel kačio? Šta? Jel tri put? Gle koliko ima ovdje. Dobro, dobro, prcio. Nije. Udusim je lopu. 16. Ajmo lagano. Vidiš, šta sam ćemo učiti. Ide 20 gore. Ide 20 gore, 3 put 20. Pre 20 godina jeste u detinjstvo. Dobro, 3 put 11. Jeste. Da vidim. 11. 11, ljudi, molim vas. Čekaj, mislim da je 3 puta 11. Uve, držim se, brate, dva šuta, solidna. Vratiš me u stopu svaki trag. Da vidimo da li će ići na... Ajmo, dečko. Ko ti to grize obraze? Jo, 10, da li je moguće? Mora da vratimo. 11, jest? 11, dva razlike. Dišem ti za vratom, je znaš? Bukvalno ti dišem za vratom. Šta je sa 11? A gađam centar, brate, i ne mogu da ga pogodim. Ne, 19 ili centar. I pogodi 8. Osmica. Mora, bilo je desno od centra, levo od centra, sad će centar. Ajde. Opa! 4, tako je! Ne, tako je. Ne. Koliko šutova imamo? Ovo je posljednji. Nemoj da me zezaš. Za pobjedu. Tri. Čekaj. Nije tri. Nije tri. Tri. Nije Tebra tri. Vidi. Predaj. Vidi. Vidio. Evo, na sredini je. Tebra, evo, ovo je sredina ovdje. Kako ovo može bude sredina? Gdje koliko ima levo, koliko ima desno? Evo, Var, gledaj sad. Je li ovo na sredini ili nije? Ja mislim da više na 19. Ukrini se i reci u kameru, video sam da je 19. Video sam da je 3. Posle višeminutnog gledanja lopte zalepljene za pikado, odlučili smo da ponovim šut. Poslednji, finalni udarac koji će odlučiti ko pobeđuje u ovom petom izazovu. A bilo koji broj veći od 9, donosi mi pobedu. 13! Ljudi moji, imamo pobednika pikada, imamo čoveka koji najbolje gađa pikado, a to nije Savin. Sam ja. Na kraju uspeo sam da pobedim rezultatom 4-1. Savin nije uspeo da izgubi živce, a nadam se da ćete vi odvojiti svoje vreme da instalirate i oprobate se u Top 11 igrici. Njima hvala što su sponzorisali ovaj sadržaj, a vama hvala što ste gledali.